esam gladnā? Molim vas, nahranite me! Saća sve biti. Mislim, Emily će biti oduševljena retkim, ogromnim rakovima. Najbolje je M&M's. Što je komplikovanije, to je ukusnije. Zašto smišljati nešto novo, već postoje slatkiše? A ja ću dodati kap magičnog napitka. A, hajde da probamo. E, šta je ovo? Odakle mi je brada? Sve zahvaljujući meni. Mislim da je spalo zabavno. Znači, nećete me lepo nahraniti? Onda je vreme za izazov. Izgleda da ćemo sada morati da kuvamo. Da vidimo ko najbolje sprema. Hajde da počnemo sa čokoladnom fontanom. O, to je lako. Dobit ćeš svoju fontanu. Lako. Mislim da ću napraviti fontanu od bele čokolade. Sigurna sam da niko drugi neće tako nešto smisliti. Fontana sa belom čokoladom bit će i lepša i ukusnija. Odlično, čokolada se istopila, znači mogu uključiti fontanu. Super, a da bi moje jelo bilo još lepše, unutra ću staviti puno Skittles bombona. O da, pogledajte kako to lepo izgleda. Mislim da bih mogla dodati još slatkiša. I što ih više, to će biti ukusnije. Neka Emily samo odluči koji slatkiš želi da umoči u čokoladu. A ja ću napuniti fontanu nečim originalnim. Za početak, taj originalni sastojak ću skuvati u loncu. Trebaće mi paukovi, hobotnice, gljive, razna čudesa i prahovi. Boli me! Nemoj se ljutiti. Samo mi je potrebna ljudska dlaka. Preostalo je dobro promešati sve to. Gotovo. Može se sipati u fontanu. Miriše veoma prijatno. Ali da bi bilo još ukusnije, dodat ću žele oči, koji se posle mogu umakati u fontanu. Mislim da će Emily biti oduševljena. A šta ja da radim? Mislim da je najbolje napraviti fontanu od čokoladica koje svi vole. Da bih to uradila, moram se osloboditi omota, staviti čokoladicu u fontanu i uključiti je. A čudno, zašto ništa ne radi? Pa dobro, onda ću sama zagrejati čokoladice. Čokolada se topi od bilo kakve toplote, tako da će mi dva fena sasvim odgovarati. Gotovo! Ali čokolade nikad nije dosta. Tako da ću dodati još i Malteser bombone. O, šta se dešava? A! Očigledno se moja fontana slomila. I sad je sve u čokoladi. Emily, vreme je da odabereš pobednika. Mislim da je očigledno ko je pobedio. Wow, ne znam odakle da počnem. Šta je to? Tina, izvini, ali tvoje izgorelo jelo sigurno ni za mene. Ni ukus, ni nešto. Ali fontana od kuvara Phoebe je prava stvar. Ovdje je toliko različitih slatkiša. Mislim da će postati još bolje nakon što ih umočim u čokoladu. O, to je nevjerovatno. Phoebe, iznenadila si me. Ovo je stvarno neodoljivo. Preostaje da probam fontanu od Wednesday. Iskreno, ne izgleda baš privlačno. Nadam se da je barem ukus dobar. Jao, strašno. Ogo! Nikad u životu nisam probala nešto ukusnije. Wednesday je pobedila. O, magični napitak radi. U drugom krugu morate me spremiti za školu. Želim da dobijem pravi ručak.
Ovo je već zanimljivije. Sa čim počinje školski ručak? Tako je, sa tostovima. Njih ću praviti po klasičnoj recepturi, u pravom tosteru. Sada moram uhvatiti te tostove, hvatam! Platit ćeš za ovo. Ups. Ma daj, nemoj se ljutiti, nisam namerno. Dakle, tost je gotov. Sada mogu napraviti sendvič. Ali ja ne bih bila ja da nisam smislila nešto originalno. Uz pomoć ovog noža ću napraviti na sendviču sirnog Pikachu. I generalno, zašto da ne ukrasim školski ručak u stilu Pokemona? To je i lepo i ukusno. Imam i odgovarajući gazirani napitak. Ručak u Pokebolu, po mom mišljenju, to je veoma interesantno. Nadam se da će se Emily svidati. Wednesday, šta će ti mačeta? Zato što samo s njom mogu odmah podeliti hleb na dva dela. I unutra ću staviti različite slatkiše. Pa možda i ne baš slatkiše. Prvo idu larve. Nadam se da će Emily biti oduševljena. Dalje mi trebaju pileće batake. Zatim muhari i buba švabe. Ali ni to ni sve. Sledeći će biti sirup iz teglice sa mozgom. Mislim da je dovoljno. Eto, sendvič je spreman. Ostaje da mu nađem odgovarajuću kutiju. Mislim da će ova kutija u obliku malog kovčega savršeno odgovarati. A ja ću napraviti nešto jednostavnije. Mada, ne želim da pravim sendviče s ovakvim hlebom. Bolje da napravim slatki sendvič. Umesto hleba koristit ću velike vafle. A unutra ću staviti nutelu, šlag, žele mede i treba još nešto. Tačno! Stavit ću svoje omiljene žvake Huba Buba. Ni malo čokoladice neće škoditi. I dodat ću još poki štapići. Ali ni to ni sve. Ukrasit ću sendvič Skittles bombonama i Oreo kolačima. Sada treba sve to spojiti. Wow! Samo pogledajte ovo remek-delo. Ovo nije sendvič, već pravo umetničko delo. Svaka mi čast! Hej, drugari, jeste videli ovo? Jao, tačno! Skroz sam zaboravila na kontejner. Imam jedan u mom rancu. Samo treba da se rešim ovog. Gotovo. A sada stavljam. A moj sendvič je malo veći od ove kutije. Ali postoji način kako da ga smanjim. Gotovo. Emily, vreme je da izabereš pobednika. Wow, sve izgleda veoma simpatično. Prvo ću otvoriti Pokeball. Wow, obožavam Pokemone. Prelepo. Ovde i sok, cool. Da vidimo šta mi je Wednesday spremila. Kakav užas! Buba švabe! Užas, neću ovo probati, fuj! Ostaje da probam sendvič od Tine. Joj, kako teško! Wow, kako je velik! Čak ni ne znam kako da ga probam. Izgleda da je jedini način da ga pojedem da jedem polako i po slojevima. O, da! To je nerealno! Priznajem, ovo je najukusniji i najveći sendvič koji sam ikad jela. Pobedila sam! Cool! Svaka mi čast! Ovog puta želim špagete. Mamma mia! Važi. Najukusnije špagete su one
koje su napravljene sobstvenim rukama. Za to je potrebno umesiti testo, brašno, jaje, zatim malo soli i bibera. Tako je. Zatim je potrebno dobro sve to mesiti rukama. Zašto praviti špagete kada se mogu uzeti već gotove? Prvo ih treba izvaditi iz kutije. U tome će mi pomoći moj oštri nokat. Zatim špagete treba potopiti u vruću vodu i dobro promešati. Gotove špagete? Zašto onda ne bih uzela korejske instant nudle? One su mnogo ukusnije. I njih također treba ubaciti u ključalu vodu. I ne zaboraviti dodati začine. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Dakle, testo je spremno. Sada ga treba podeliti na delove i obojiti svaki komad u svoju boju. Ja ću koristiti isključivo prirodne boje. Paradajz. Brokoli. I sveža, žuta paprika. Sada mi je potrebna posebna mašina koja će napraviti lepe špagete. Pogledajte kakva lepota. To ne možete naći u prodavnici. Gotovo. Sada ovi šareni makaroni treba skuvati. Mrzim šarene boje. Moje špagete su gotove. Već sam pronašla odgovarajući tanjir u obliku lobanje. Mislim da je to veoma slatko. Ali to nije sve. Dodat ću jedan tajni sastojak. To je tabasco sos. Koji, usput rečeno, prosto obožavam. Spremna sam da ga jedem non stop. Oho! Jo, tačno, moje nudle su već spremne. Jo, trebala sam ih preizvaditi. Sad je to neka grudva od testa. Ali šta da se radi? Stavit ću to na tanjir. Pa, nadam se da je ukus ostao dobar, a nema veze što izgleda tako loše. Jao, diletanti. Ja ću koristiti sir kao tanjir za svoje jelo. Tako će biti mnogo ukusnije. To je to. Mogu sipati unutra svoje makaroni. Također, mogu ukrasiti porciju različitim povrćem. Moje špagete su također gotove. I moje? A vreme je da izabereš pobednika. Tina, probat ću prvo tvoje jelo. Jo, to je baš tvrdo. Čak mi se i viljuška zaglavila. A ne, ovo neću jesti. Sad ću probati strašne špagete od Wednesday. Nadam se da barem ukus nije loš. Kako ljuto! Užas! Hitno moram pojesti nešto normalno. Nadam se da će mi Fibino jelo pomoći. O da! Fibi, ti si pobednik ovog puta. Čestitam! O, hvala. Stvarno sam se trudila. Pišite u komentarima koje današnje jelo ti se najviše dopalo. Vidimo se uskoro. Ćao, čao!